Pa nije fair, razumeš? To nije fair, to je favorizovanje. Znači, onaj ko ne zna da peva, njemu Saši super kostime. Mi koji znamo da pevamo, nije bitno šta će da nam Saši. Znači, ne možeš ti da ideš na nastup, a da ti neko ne da da se lepo osjećaš, makar bila obična crna haljina koja ističe sve tvoje obline. Ukućeni su u dnevnoj sobi i čekaju svoj nastup i glasanje. Kako ti se seksi bio? Možda ko nastavio, da, nima što najao, samo, znaš ko te bije bazom, je taj osmijeh, ali oni polu, da baš lijepo stoji. Hvala ti. Maja Volk i Top nastupaju. A sljedeći su Milić i Maja Nikolić. Pitam te, hoćeš plavu haljinu ili crnu? Pa crno, Bog, ne ide se plavu. Govori velike, brat, morate krenuti odmah. Gde da krenem dok ne obučem haljinu? Hajde, hajde. E, ajde izlazite da bi obukla haljinu, ljudi. Oni su izašli, Majo, draga. Ajde, gaće, nisam ni namestila. Daleko si, daleko si, neko te drugi. Daleko si, daleko si, prava sa pogrešnima. Daleko si, daleko si, i negde nadođaše, možda te srce nađe, tek onda pogledat će. Ajde, sad sednemo tamo. Šta da sednem, maki, tresu mi se, klecaju mi noge, čoveče, znači, o, pa šest olimpijada, mi se nije, nijedno mi se nije mi glas zadrhtao, kunem ti se, bre, ide, bre. Joj, čoveče. Kako je to strašno? Strašno, strašno. Au, pa kad plivaš u vodi koja nije tvoja. Da. Naj. Znači, mi, ne, to jest ja, ne smijem da te pustim, da ti budeš sam sa svojim glasom. Ne smiješ. Nikako. Mi imamo taj, to je naš najveći problem, što mi delujemo prazno. Ne prazno vizualno, nego prazno po pesmi, polu prazno. I mi moramo sada da pravimo veštačku frku. Wow, a kao oni reperi, ono, znaš. On deo i da svoje reče da dahće, muhće, da njim da stenje. Aha, aha. Maja Volk i Top su u ispovedaonici. Dakle, generalno, da li ste zadovoljni svojim nastupom? Jesmo. Naravno, jesmo. Mi smo sudeći po reakcijama publike, ganuli smo ih, a to je bilo važno. Ja mislim da jesmo bolji. Da. Kako su vam očekivanja? Kao i uvijek. Ja mislim da mi pobeđujemo, ako, pobeđujemo tu, nema gdje dalje. Ako ljudi idu na emociju, to smo mi. Ja rekom što se dešava, zemlja je tako dala. Obzirom na haljinu, jer mi, sve mi žene na svakom festivalu, ja sam profesionalac, imam tim ljudi koji radi sa mnom, meni je veče bilo upropašćeno jer sam ja očekivala, ja sam kao holandska kraljica za ulazak imala prelepu haljinu. A nemoj, veliki brate, jer da prestanem da pričam. Pa da skratiš. Pa zašto bi skratilo? Čovjek pita za utiske. Pa nećemo sad u holandskoj kraji. A znači, ne možete da napravite, kad je performans u pitanju, kad je bilo kakva emisija, kao što je sada večeras bila lepo stilizovana Marijana Mićić, ja ovo doživljavam vrlo profesionalno. Meni ovo nije igra, jer ja ne želim da sebe obrukam pred publikom. Zadovoljni kostimima, veseli, ja izađem nezadovoljna na binu. A zamisli da sam srećna otpevala, razbila bi, znači pevala bi sto put bolje, da sam bila zadovoljna. Iako sam fantastično otpevala, ali ja treba da budem. Ja sam ti rekao da ti fantastično pevaš, šta se sad ti uzbuđuješ? Ma srce, nije to, meni ne možeš... Pa onda uživaj u tome, tako mi će? Pa, brate moj. Upropastiš mi veče, pa posle kao uživaj. Samo zamjerke tražiš. Ko ti upropastiš? Ja. Umjesto da umjesto da uživaš. Do jaja, brati moj! Veliki brate, znači ljudi su... Zapalili smo masu, ljudi su bili pozitivni i dobro je što smo uspjeli da ih radimo. A mrdaj guzu, a mrdaj guzu! A pali su i poljupci! Pobjedili smo! A u telo, samo su rovo, su rovo, hej!
up a Gangnam Style. Gangnam Style, whoop, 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 whoop a Gangnam Style. Mislim, bravo! Bilo je, šta videli ste nas? Nije, čuli smo bre, bilo pa bilo je super! Iga kaj je nakon puni pari na pacu se, ono svi aaaah! Jebi ga, nismo vas vidjeli, mogla bi ovo kako je zvučalo odlično. Pitali smo se, čuli smo te. Pet plus. Bravo! Ba jaja. Bili smo fenomenalni. Dobro večer! Dobro večer! Nije što smo mi, ali smo najbolje, da? Nije nego, baš je bilo da. Nisam ništa zaboravio, možda li samo jednu onu polu rečenice. Sve je bilo kako treba, ubađao sam onaj opak kako nam stavio svaki put kad je trebao i baš onako lepo pali. I na vreme smo stali. I na vreme smo stali, na vreme smo pali, surla je bila lepo ispala, lepo se digla. Sve je bilo. Super. Pa ona se lepo digla na momentu. Pa ja sam zaboravila neki naš dogovor. To je i koje to bilo napeto i čekali smo 15 minuta da nešto uzdišem preko mikrofona, ajde se nema veze. Nema veze, bilo je super. Dobro. Kako ste? Prelepo. Prenomenalno. Kakav je osjećaj sada posle nastupa? Još! Meni je olakšavajući. Prošla je sva tenzija, sva frka po kući, vežbanje. I vežbanje. Pa ja znam da me svi ovde mrze, bre, to se pit koji niko u lice ne sme da mi kaže ko šta misli. Ukućeni posmatraju glasanje. Prvi glasovi pristižu iz prestonice Bosne i Hercegovine, Sarajeva. Dobiju jedan bod. Dobro. Jedan. Kome žiri daje dva boda? Bendi je bila kraljica iz žirija iz Sarajeva. U istinu, sve pohvale za Bendi, njen odziv ili plet. Sve želam nešto sreće o samom Gangnam Style-a. I ja ću da se čini ponovo jedna obrada te pjesme u koreografiji koju izvodi Bendi, da bi imala još više pregleda. Dženan je moj drug, nema šanse, on nije glup, on dobro veli. Sad da čujemo njih. A mi smo najbolje bebe, eto ti, to ti je pravo. Hvala Čičak, ljubim te, hvala ti što ne sediš na ušima, hvala. Zamislite da, jedino Čičak što znam. Dao bar dva. Marijan Lopatar je glasao ovako, jedan bojan ide za jednom potrebni brojem 1, izvođenju Majevo 3. Čuti, top, imate više nego mi. U izvođenju Maje Nikolić i Mirđe Vukadinović. Hvala. Dobro, brojem 3. Poslednje uključenje je iz Srbije sa Markom Konom kao predsednikom žirija. Maja Nikolić je lično dao 5 poena, se plaši njene reakcije. Hvala. Dva poena pesmi po vrednim brojem 5, koji izvode Anete i Boban. Dva poena za Ete Bobana. Idemo dalje. A oni nam uradili matricu. Dva poena pesmi po vrednim brojem 1, koji izvode Anete i Boban.